Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli na Slavije Info TV. Moje ime je Ljubomir Stefanović, a moj današnji gost je Dragan Pilipović. Poznat kao analitičar, politikolog, aktivno... Dragan, imali ste više aktivnosti oko vođenja protesta i sami ste organizovali nekoliko protesta. Protesti, tribine, razne akcije. Tribine, dobar akcije. Dobar deo ljudi me zna preko toga. Pre svega, dobar dan, drago mi jeste gost. Dobar dan, hvala na pozivu. Na početku ove emisije, pošto upravo dolazim sa suđenja Milovanu Brkiću, želim da se zahvalim i advokatima i da obavestim na kraju javnost. Milovan je smršao, što je očigledno, preko 20 kila. Pritisak je trenutno oko 190 imao. On je donao svu tu dokumentaciju u sudu, šećer 19. Nisam nešto stručan, mislim da je to i previsoko, i previsok šećer, tako da se nalazi u dosta lošem zdravstvenom stanju. Bez obzira na to, tužilaštvo se ponašalo tako kako se ponašalo. Mislim da ljude u suštini ne zanima to što je tužilac izneo, da je ona žena razvedena i slične neke stvari. Mislim da se čak to uopšte, ako je bilo nekog dobacivanja iz publike, da se to nije odnosilo na njeno stanje, nego drugih prisutnih iz tužilaštva. Ali dobro, toliko da vas obavestim da sada očekujemo da ćemo uskoro ukinuti pritvor, pošto je tamo po svemu sudeći bez ikakvog osnova. Naravno i da pohvalim advokate Stevana Damjanovića, Vladimira Gajića, Ivana Ninića, koji su sjajno pokazali u ovakvom postupku koji je malo bizaran, ali dobro, to je sve Srbija, zemlja gde naoružane albanske policajce puštaju i oni ne ruše ustavni poredak, nisu više teroristi ni tišta, a u pritvoru se nalazi kao onda Dejan Zlatanović, sad se tako nalazi Milovan Brkić. Čisto to da napomenem gledalcima. Dragane, počeo bi ovu emisiju od ovih protesta koji se događaju. To su proteste kojima je inače samo Milovan Brkić za sada stradao. Sve drugo je ostalo isto. Kako vidite vođenje protesta od kad je opozicija to preuzela? Kako je vaše mišljenje o tome? Da li će oni srušiti Vučića? Šta se tu dešava? Pa za početak hteo bih da kažem da je moj najveći utisak od one pucnjave u Mladenovcu do danas bio kontramiting Aleksandra Vučića i ona scena koja je snimljena sa obližnjih terasa gde vidite narod, to jest narod, vidite njegove aktiviste koji polako počinju da odlaze sa protesta. Više ne mogu da ga slušaju, ne mogu da slušaju njegove laži, kako lepo žive, kako je Srbiji dobro, kako je on vratio narod osmeh na lice. I dok on njih vidi kako ga napuštaju, kako polako odlaze, razmišlja kako da ih vrati nazad. I počinje da im priča kako ih on beskrajno voli. Znači, scena je, oni odlaze, on im priča kako ih voli. I to me je podsjetilo malo na onaj poslednji protest Nikolaja Čaušeskova, kada se narod pobunio protiv njega. Vučić je tad bio na kolenima. On je bio nikada slabiji. Imao je užasno loš odziv na protestu. Ljudi koji su bili ucenjeni poslom i otkazima nisu hteli da dolaze. Popularnost mu je padala. Imali ste ovog njegovog Mitrovića, koji je bio manji od makovog zrna, koji je prekinuo reality, molio narod za razumevanje itd. Umeđu vremenu od tog četvrtog protesta, kada je bilo najviše ljudi u Beogradu, oko 200.000 po nekim procenama, od tog momenta nadalje stvari su krenule nizbrdo. Na protestu je malo manje ljudi nego što je bilo, a Vučić počinje da vraća svoju snagu. I vi ste imali situaciju da se nakon tog velikog protesta Vučić oglašava u javnosti i kaže da je na stolu ostavka Ane Brnabić, da se planiraju smene određenih ministara, a da danas kaže da o tome nema ni govora, a Željko Mitrović vraća svoj reality. Tako da je očigledno nešto krenulo naopako. Što se tiče tog vođenja protesta i kakvi su bili rezultati, ja mislim da oni idu u pogrešnom pravcu. Znači, te proteste je trebalo finalizirati negde tamo 27. maja kada je izašlo najviše ljudi i nije imalo više šta se čeka. Sad imate poprilično veliko osipanje, ja mislim da je jedno 10 do 20% ljudi manje, možda i više. I neki kažu to je zbog leta i godišnjih odmora. Ali moram postaviti pitanje, a jeste vi znali da dolazi leto? I šta ste toliko dugo čekali? Znali ste da narod... Proći ide leto, da to znaju opozicija. Pa trebali bi da znaju, da. Jeste što je stvar? Da su protesti finalizirani na vreme, Vučić bi ispunio sve ove zahteve. Bila je velika energija naroda, velika izlaznost na ulici i mi znamo koji su njegovi limiti, koliko Vučić ima snage. Kad je bio Rio Tinto, bilo je dovoljno da se tri puta blokiraju mostovi i putevi i Vučić se predao. Samo tri puta i nije bilo toliko puno ljudi. On ne može da izdrži tri blokade. Da je tada, nakon tog 27. počela blokada puteva i mostova, da je urađena dva puta nedeljno. I da je urađena u špicu, pošto mi smo sad imali neke blokade mostova navodne koje se dešavaju 8-9 uveče, kada nikoga ne zanima. Da je u tom špicu urađeno nekoliko blokada, on bi ispunio svih 10 zahteva. Nažalost, iz nekog jako čudnog razloga, ljudi koji za sebe tvrde da su lideri ovih protesta,
To nisu uradili. I sad ne znamo što oni čekaju. Protesti se dalje nisu raspali, i dalje izlaze ljudi, ali je sada inicijativa na Vučićevoj strani. I ako se ne ozbilje, i ako nastave s tom pričom, na jesen ćemo ponovo da ih oživimo. Znate, nije to sad da ja imam neki pik na njih, naravno, kada smo mi pravili protesti, ti si Ljubo govorio na mnogim od njih, bili smo nekada zajedno, oni su nas krnički napadali, ti iz opozicije, njihovi mediji, to je bilo bljuvotine, lažne vesti, dezinformacije, vređali su na gromog moguće način. Ali ovo nije zbog toga. Jednostavno, brojke to govore. Inicijativa je sada na Vučićevoj strani i odustaje od onih ostavka sa smena ministara i sada čovek čeka da se protesti sami uruše od sebe. Što vrlo lako može se desiti, jer to ne bi bio prvi put da se ovakvi protesti urušavaju. Kao 1 od 5 miliona. Da. Vi ste pre godinu dana rekli da je u SNS loše raspoloženje, da će to uskoro videti. Po čemu se to, da li se to sada vidi ili ne? Pa mi smo imali emisiju nakon izbora, znači to je bilo pre godinu dana, gde sam rekao da osjećam da je unutar njihove stranačke strukture velika, jako negativna energija. Ti ljudi su dobili neka velika obećanja kada su postajali aktivni, kada su se učlanili, obećane su im velike karijere, mnogo dobre plate i neki od njih su to dobili, ali veliki broj nije. Pored toga ima jako lošu atmosferu u stranci u smislu da tamo ima jako puno šefovanja, puno nadmenosti, svako hoće da bude glavni, svako si življava nad onim ispod. I sad kad to traje već godinama, oni nemaju toliko entuzijazma za stranku. I to je bilo pre godinu dana, eto, najavio sam, sada je se ispoljilo, ispevalo je u prvi plan. Kako je raspoloženje pokazalo to napuštanje protesta? Ljudi koji su tog dana otišli na protest, oni su morali tamo da budu. Znači, jednostavno su morali, njima zavisi posao, ucenjuju ih sa decom, na 1000 različitih načina. Snimaju se kamere, imaju kontrolore SNS-a koji gledaju ko je ostao, ali njima je svega bilo preko glave. Više nisu mogli da ga slušaju. Njegove priče o pobedima i uspesima. Tako da, to vam je negde neki zadnji stadion. Nažalost, eto, nemate nekoga da to iskoristi na pravi način. Jer imamo ove proteste za koje se s jedne strane priča da su narodni, da ih niko ne organizuje, da se to narod spontano skupio, a s druge strane neki žele da prigrabe organizaciju za sebe. I tu nastaje raskorak. A kad imate zbunjenu publiku, to uglavnom ne izlazi na dobro. Da li će ih uspjeti da prigrabi masu? Teško. Teško, izuzetno teško, jer, pazite, pojedini političar, evo sve ovo iz PSG-a, on priča da su to opozicioni protesti, da su to njihovi. Ok, ako su to vaši protesti, znate kad postaje protest vaš? Kad izađete pred narod, uzmete mikrofon i obratite se narodu. Tad je to vaš protest. A ne zato što ste rekli da je vaš ili ste podelili najavu na internetu. Ako je to vaš, i ako je narod izašao zbog vas, zašto onda ne pričate pred tim narodom? Zašto? Zato što se boje reakcije. Može da krene zviždanje, može neko da ih gađe. Mogu kažu iz prve ruke, kad sam govorio na jednom protestu, iako sam bio najavljen kao govornik, svi su znali da ću ja tamo nastupam, znali su koje su teme, niti imam neke velike neprijatelje, ja sam jednom trenutku učinilo, mi se me neko gađao kamenom. Šta se desilo? Periferni vidno sam vidio nešto crno kako leti ka meni, u sekundi sam mi želeo da se izmaknem, da li ne, razmišljam, ako se izmaknem, mogu da naletim na kamen, bolje da bude da nisam cviko, stojim u mesto. Šta se ispostavilo? Ja sam tog nurka pomenuo maske, rekao sam, Vučić ne nosi masku, ko ne nosi masku, vi morate. Ljudi su kao oficiri kad bacaju one kape, počele bacaju maske u vis. Me je zaučinilo da me neko gađa. Nije lako izaći pred masu, ali ako ste vođi, ako hoćete nešto da vodite, onda skupite hrabrost. Ali nemojte nam pričati da vi nećete da se pojavite zbog čega. Postoji jedan objektivan razlog ako je narod izašao zbog vas i ako vas narod tamo želi. Postoji li jedan razlog što niste obratili građanima? I zašto ste stavili glumce da budu tamo govornici umjesto vas? I vidite opet kako su neodlučni. Neki protesti idu sa šetnjama bez bilo kakvih govornika, pa 2 protesta do 3 idu govornici, pa se sad opet vraćaju samo na šetnju. Ne mogu da odluču u kom pravcu ide i to će narod da osjeti. I zato imamo osipanje. Nije ovo samo oko leta i godišnjih odmora. I na kraju nisu svi otišli na more već u junu, mislim da to uopšte nije razlog. Nije, nedelju do dve je već krenulo osipanje pre sezone godišnjih odmora i pre razlog. Sred ovoga problem je i na Kosovu. Na zapadu je sve manja podrška nezavisnosti Kosova, sve češće zapadni političari, pogotovo desno orijentisani, izlaze za binu i govore o tom problemu da su njihove zemlje pogrešile što su to uradile, da bi oni promenili tu odluku oko priznanja nezavisnosti. Pre svega ja ovo što sam vidio, to je nemački, mislim da je holandski parlament i francuski o tome da su pričali. Kako je vaše viđenje, da li se to onda sad zapravo samo Amerikancima i Vučiću žuri da što pre priznaju nezavisnost? Apsolutno. Dok još ima neke podrške. Apsolutno. Ja sam vam poslao jedan tekst pre emisije, se pohvalim. 2014. sam napisao tekst o tome da će sa vremenom Albanci imati sve manju podršku na zapadu. I sad svi o tome govore, ali pred tih 9 godina niko nije primetio da to može da se desi. Šta je poenta? Njihova podrška pada zato što su ih u svetu upoznali.
Britanci su sad upoznali kako se Albanci tamo ponašaju. Jasno im je šta se dešava i sa drogom i kako se ponašaju prema lokalnoj kulturi. Te stvari menjaju raspoloženje. Ja znam da su u Finskoj, recimo, Finci imali veliki problem s njihovim bandama i mafijama. Čak su uspeli da isteraju Somalice iz određenih kvartova, a Somalici su takođe ozloglašeni. Šta se sad dešava? Vi imate, pre par dana je bila izjava ovoga Trumpovog savjetnika Grenela, koji je otkrio za javnost ono što se dešavalo iza kulisa. Rekao da je Trump ozbiljno razmatrao povlačenje američke vojske sa Kosova i Metohije. Zbog čega? Taj projekat Kosova i kosovske nezavisnosti je jedan... To je Erik Trump najavio jednom prilikom. I Erik Trump je javno. Pa to je bilo testiranje javnog mnjenja. On je naravno objavio da vidi kako ljudi reaguju. Amerikanci su jako pozitivno reagovali. Ajde, šaljemo vojsku nazad. Znate šta, Kosovo i ta nezavisnost Kosova, to vam je jedan bajati projekat nekih bivših elita. Znači, to vam je projekat Tony Blaira, projekat Billa Clintona, nekih bivših političara, koji su već sada zbrisani sa scene. I niko nema veliki interes da i dalje investira američki novac ili ovi iz Evrope da investiraju svoje, zarad nekog projekta za koje oni vide da ne napreduje. Kosovo i dalje ne može bude samostalno, ne mogu sami sebe da izdržavaju, potreban im je Zapad. Ne mogu budu države. Da, da. Ja mislim da mi samo trebamo se strpimo i vreme ide na našu stranu. Prošlo je 20 godina, sve je manja podrška na Zapadu. Kako će biti za 5 ili 10? Mi trebamo uopšte da žurimo. Jedina razlika zašto se sada žuri je zato što Aleksandar Vučić gleda to da prizna. Neki kažu kao Zapad je mnogo opasan, nateraće nas, bit će kako oni kažu, to vam je sila, mi se tu ništa ne pitamo. Ako je to tako, zašto nas nije natero 2005. I tad su bili sila. Čak su imali bolje međunarodne okolnosti. Tad je bio unipolaran svet. Zašto nas tad nisu na silu naterali da priznamo Kosovo ako to tako ide? Ne ide to tako, nego su našli nekoga ko je mekan, ko se pravi naivan i stalno daje neke ustupke Albancima. Vi sad imate tu interesantnu situaciju kada je bio ovaj upad na sever Kosova, da italijanska premijerka Giorgia Meloni prvo je kritikovala napad jer su povređeni italijanski vojnici KFOR-a, što je za očekivati, onda je rekla da osuđuje jednostrane akcije, to je da osuđuje akcije Kurtija i ovih takozvanih kosovskih institucija. Stvari se menjaju, sve ide na našu ruku. A kako stvari idu na našu ruku, tako vidite Vučića koji nam priča da je sve bitnije da to što pre rešimo. Znači, da on ima neki drugačiji interes od našeg naroda i onog naroda koji tamo živi dole na Kosovu. Tako da, mislim da ga to razotkriva i na tome mora mnogo da se radi, jer on sve pucaju i ubacuju priču o patriotizmu da on lavovski brani Kosovo. Ti braniš zajednicu srpskih opština koju si osnovao tako što si ugasio srpske institucije. Šta ti uopšte braniš? Mi smo tu u minusu. Ti nam braniš neki minus koji si ti sam napravio. Tako da, da dam još jedno predviđanje, ako, naravno, ako nećemo priznati Kosovo i to neće smeti da uradi od naroda, a ako sačekamo još jedno 5 do 10 godina, neće biti nikakve podrške za Albance na Kosovu. I to će biti još jedno garantujem za to predviđanje. Kao što sam predvideo, 2015. ćemo imati probleme s migrantima, pa smo imali, malo kasnije su ljudi videli. 2018. sam rekao, cenzurisat će nam internet, pa se to desilo 2020. 2021. tokom pandemije. Sad prognoziram ovo. A mogu kaži da su sad sve moje najave prošle i bile su tačne. Osim jedne koje će ljudi pišu u komentarima i to im dugujem odgovor, to je bila moja najava, ću ja krenem YouTube kanal, nisam krenuo, ne mogu da vam kažem nikad ću. Ko se subscribe-ovo, hvala, ko nije, subscribe-ujte se tamo, Dragan Filipović, zvanični kanal, pa ćemo tamo imati neka nova predviđanja. A do tada, gledajte me na slavi. Pomenuli ste ovo da migrantsko pitanje, dugo ste se bavili time, nama su migranti najpoznatiji albanski migranti i najveće probleme je odatle, što je migracija iz Albanije na Kosovo dovela do cele ove situacije. Srbija je ulagala enormna sredstva, to je SFRJ, ulagala enormna sredstva da od jednog vilajeta to postane najrazvijenija, jedna od najrazvijenijih pokrajina, ali to nam se izgleda obilo o glavu. Sada imamo drugi problem sa migrantima i to najviše u Subotici. Kako vidite ovo redovno puškaranje, maltene mini rat na granici sa Mađarskom gde nema adekvatne reakcije naših službi? Ajde, naše službe nisu mogla zaštiti ljude u Mladenovcu i u Beogradu, a ne negde van Beograda, ali opet da nema adekvatne reakcije, da se čuje u tom odakle njima oružje, kako su ušli u zemlju, kako je moguće da se ništa ne znam, samo eto tako, vesti su, eto, migranti neki pucali u šumi nekoj. I to je to, i to lokalno stanovništvo čuje i zastrašeno je, video sam, gledao sam izveštaj, mislim da je na N1 bilo, oni čuju to, zastrašeni su, ali nikom ništa, kao da je to normalno pojava, eto tamo neko puca. E, upravo je tome poenta, to je sada nova normala. To je nova normala u Subotici, da narod treba da se privikne na to.
da ima pucnjave i da treba da se naviknu da čuju kalašnjikove i rafale u šumama. To je nekim ljudima, ja znam ljude, to naselje Makova sedmica, znači da su mi ljudi slali snimke. To se dešava mnogo češće nego što vidimo na medijima. A ljudi, zamislite, vi se živite u svojoj kući sa porodicom, sa decom i vi treba da objasnite deci kakvi su to pucnji. I da je na 10 metara od njih u šumi neka paramilitantna grupa koja se obračunava vatrenim oružjem. Da li Aleksandar Vučić ima makar malo empatije za te ljude koji tamo žive? Da li bi on poslao svog Danila da tamo živi? Ne bi. Ali ga apsolutno ne zanimaju ti ljudi. Nažalost, mene ljudi često pitaju od Andigli i Savamale, šta mi da radimo po pitanju migranata? Ti to znaš, ti si još od 15. krenuo s tim. Ne mogu ništa da rade sad. Tema je iseđena. Tema je delom zabranjena, delom iseđena. I na tome se baš vredno radilo. Da se tema ogadi ljudima, da sve živo čujemo o njima, da više kad vi ponovite se desio neki napad, niko se ne tangira. Ljudi vam kažu, pa da, kao napad znamo, znamo napad, to smo navikli. To je nova normala. Kao kad čujete da su nekoga napali na Kosovu i to bude neka peta, šesta vest u dnevniku. Jer znamo da to rade i nikome nije novost, nikome se ne upali lampica. Ali, nažalost, to je bio problem što nije krenulo, u borbu se nije krenulo 2015. Ta su i mudro ćutali. Borba protiv migracije među parlamentarnim strankama i određenim pokretima krenula tek kad su videli da se to isplati. I kada je došla 2020. godina, kad su oni videli da je to buknulo na društvenim mrežama, onda su rekli, hteo bi malo ja u tome da učestvujem, ovo donosi pregled, ovo donosi popularnost. Ali to je jedna stvar dobra koju možete da uradite, kad vidite ljudi iz teh stranaka, da li njihove lidere, da li aktiviste, pita ih zašto se toliko dugo čekalo. Da li je prva kuća zapaljena? Da li su migranti zapali prvu kuću 2020. ili 2015. Da li su prvu ženu napali 2020. i šta ste čekali umeđu vremena? Ja mogu vam pokažem pregršti tribina i akcija deljenja letaka i emisija gde sam gostao. Vi ste bili među prvim kanalima. Prvi je bio Tomislav Crnogorac, Serbona, Dejan Zlatanović i vi. Znači, ja sam tu bio jedini koji je gostovao. Kada je potpisan onaj ozloglašeni Marakeški sporazum, nikoga nije zanimalo. Postoji samo ta jedna jedina emisija iz tog vremena. To je katastrofa. Ali to nam je stanje na desnici. Oni se bave matematikom. Ovo se isplati, ovo se ne isplati. Ako se isplati, pusti to, gledaj što ovi drugi rade, pa ako se tema probije, onda ćemo svi da se uključimo. Naša desnica je ura. Naša desnica je katastrofa, ali mi ćemo imati, ja sam najviše njih poredio sa Albancima i šta su nam oni radili kada se ovdje dolazi. Primali smo ih, bili smo velikodušni, bilo je incidenata, ali se to guralo po tepih u ime tolerancije. Ta se tolerancija zvala bratstvo i jedinstvo. Ako se bunite protiv onoga šta rade Albanci, vi rušite bratstvo i jedinstvo i vi ste izdajnik i treba vas kazniti i zabraniti. E, danas je to govor mržnje i tolerancija. I sad kad se vi nešto pobunite, kažu, pa čekaj što ti to pričaš, pa ti njih mrzi zbog boje kože, zbog vere. Kakve veze ima vere, boje kože, mislim, migrant nije rasa. Ali to je ta njihova zatucanost na levici. I sad ćemo imati problem kao sa Kosovom. Mislim, Vučić će nam objašnjavati da to više ne može da se reši. I on će se praviti prost. A njegova jedna od glavnih taktika je da se pravi prost. Da se vratim samo na pitanje Kosova. Imali ste ovaj upad na sever. Da li neko veruje da Aleksandar Vučić, koji je toliki kalkulant, koji sve tri put meri jednom seče, koji gleda sve moguće opcije koje mogu se desiti. Da li neko veruje da Aleksandar Vučić slučajno tog dana preveo sve ove Srbe sa Kosova za Beograd i ostavio severne zaštiće? Ako je to radio, onda je gori od Jeljcina. A ja mislim da je to ona njegova stara taktika, napravit ću se prost. Znate, kad ljudi ne znaju šta da radi, kaže, ba se napravim prost, pa vidim da li narod misli da sam naivan, to je to. Šta on radi? Evo, pogledaj njegov obrazac. Prvo je potpisao Briselski sporazum 2014. Pa je bio naivan i nasamarili su ga Albanci i nisu hteli da formiraju zajednicu srpskih opština. I oni ga 9 godina su ga nasamarili, nikako onda ukapira da oni neće to da formiraju. Umesto da se povuče iz sporazuma i vrati srpske institucije. Vrlo je jednostavno. Albanci ne poštuju sporazum. Onda ide u Vašington ispred Trampa i ponovo je bio naivan. Njemu su dali neki papir i on nije znao šta je na tom papiru koji je potpisao. Zamenili fasil. Zamenili fasil. On nije mogao da kaže, izvinite, ovo nije to, dajte ponovo da potpišemo. Mislim, mnogo je glupa priča. I sad je ponovo bio naivan jer je sve Srbe odveo u Beograd. A tog dana, dok Srbi gutaju suzavac na Kosovu i dok tuku žene, šta radi Aleksandar Vučić? Stoji ispred ogledala i vežba govor. On se tad nije ni obratio, on se treba istog minuta da izađe pred javnost, pred kameru, a kaže šta se dešava. Pišu na saopštenje, neka vojska je u stanju velike pripravnosti, po ko zna koji put. Šta radi ministar vojske Vučević? On je za vreme te krize bio u centru Beograda, slikao se s aktivistkinjama. Pazite, on je nasmejan. On je nasmejan na mitingu, osmeh od uveta do uveta i s nekim ženama se tamo slika. Toliko brinete za Kosovo. I toliko je ta priča o ratu, znaš, ona je veoma pouzdana. To služi samo da se narod zaplaši, da on pokaže da smo nemoćni. I on je na kraju epilog te priče da on pokaže Srbima, mi smo nemoćni, evo šta ćemo, nemamo šta da radimo. Pa kako smo došli do tog incidenta? Ko je odgovoran? Ko je inicijalna kapisla da se to desilo? Ne znam, Kurti ga je nadmudrio. Mnogo si ti naivan ako te svaki put nadmudre Kurti i Hašim Tači.
a u Srbiji se pravi prepametan i sve znaju, sve se razume i veoma je mudar i odmeren i tačno zna šta radi. Pa šta si radi onda na Kosovu? Vraćamo se na pitanje u Vučića, ali hoću još nešto da vas pitam u vezi migranta. Burundija je zemlja u kojoj nema rata, nema, da kažem, nema tih problema, a sve više migranata baš iz te zemlje dolazi. Kako je vaše mišljenje, zbog čega je to tako, zašto baš kod nas i da li ima, više gostiju mi je tvrdilo da zapravo obrazovani migranti idu u Nemačku, u Švedsku, tamo budu lekari, građevinci, arhitekte, a nažalost ljudi koji su slabijeg obrazovanja, to dolaze, ostaju kod nas. Ljudi slabijeg obrazovanja i ljudi često koji su prekršili zakon i beže iz tih država. Vi kažete tamo nema rata, to je tačno. Nema rata, ali je neko ovde u Srbiji napravio šemu. I nije bitno što nema rata, oni sad dovode migrante i neko zarađuje novac od toga. Naše granice nisu bezbedne. Kontrole na granicama su katastrofalno loše. Ja sam više puta ponavljao da migranti dolaze s falsifikovanim dokumentima, na što sam dobio odgovore, pa gde je dokaz? Sada treba njemu iz ruke da uzmem falsifikovani dokument i da dokažem da je falsifikovan, da bi mi to znali. Ali evo, ja sam igrom sudbine došao do dve lične karte iz Burundija. Ovo je isti čovek na slikama, slikan je pod malo drugačijim osvetljenjem, malo je pomerio glavu. Ja sam vam pokazao pre emisije. Taj čovek možemo i da uslikamo, nadam se da će se vidjeti na kameru, ako ne, stavit ćemo i sliku. E sad, šta je poenta? Ovaj čovek, neko bi možda rekao, možda su braća pa liče, možda su blizanci, ali ovaj čovek ima, znači, na datumu rođenja, obojica su rođeni 25.5. Kakva je šansa da se dva brata rode u istom danu? Ali, različite godine. Jedan je rođen 92. i jedan 93. Mi ovo uvažavamo. Pogledajte, ovo je neka hrpa kartona. Koliko vam treba vremena da ovo falsifikujete? Sada nama, da meni i tebi neko da 10 minuta i kaže brzo falsifikuj, ja mislim da bi mi mogli da odnemo do Kopenice da ovo napravimo. Ali ovo Srbije uvažava. Ovaj čovjek je ušao. Ko je ovaj čovjek? Zašto on falsifikuje svoj identitet? Ko je ovaj Žan Nepo? Ne znamo. Evo vam recimo vakcinalni kartoni. Prazno. Nek neko pozove Dariju Kisić, ja vas molim, hitno, ovo je jako opasna situacija, ovi ljudi mogu da nam naprave problem. Nju i gospodina Kona. Toliko se brine o granicama. I kad se ovako brine o ulasku, onda se mi zapitam, otkud njima oružje, kako je došlo? Pa granica stvari prazna. Igrom sudbine. Znači, ako ovakvi ljudi mogu da nam prođu, i nije nikakav problem, i sa nekoliko ličnika, znači njih niko nije ni pretresao, pa valjda bi mu našli ovo, gde je mogao da sakrije to? Briga ih, oni opušta. Pa koliko ima takvih? Da li ovo kažem, evo, ja to sad nekako sam došao do toga, ali dugo se pričalo, nema dokaza, nisu to lažna dokumenta, to su ljudi sa pravim identitetom. Mislim, koga farbate? Ali svi ti migranti, moram da sam jedna stvar, puno ljudi je napadalo Vučića oko problema migranta. Ne Vučića, napalo je problem migranta, ali ne pominju Vučića, ne kaže su to Vučićevi migranti. Znači, moramo naglasimo da je on kriv. Vi ste imali čitave emisije na Happy i na Pinku i tako dalje, gde je Soroš kriv, gde je sistem kriv. Čekajte, Soroš možda jeste donekle kriv, ali na prvo mesto ide Vučić, na drugo mesto ide Vučić, trećem, četvrtom i petom, onda na šestom je Soroš. Nemojte njega da preskačete. A se to napravi ona atmosfera, to je jednostavno tako, to su više sile, šta mi da radimo? Pa šta da radimo? Evo, pogledajte šta Orban uradio, vrlo je prosto. Šta je Trump uradio? Zategao propise i naterao policiju da radi svoj posao. E onda ne bi imali ovakve pucnjave. Jer pazite, mi imamo ove obračune vatrenim oružjima i kalašnikovima. Imamo ubistva, svašta radi. Međutim... Oni nisu predali oružje kao Vučić traži. Pa nisu, izgleda, da. Kako se zove ovaj... Znači mi da predamo oružje, oni ja zadrže. Da, oni ja zadrže. Da on može da razoruža narod, razoružio bi prvo njih. Znači, nemojte da se bojite tih pretnji da će da nam policiju uzme oružje. Samo se vratim na ovo. Prošlo je 8 godina od početka migracije, otprilike. Posle 8 godina imamo naoružane bande po šumama. Šta će biti kad prođe 15. godina? Ili 20. ili 25. Pa znamo, imali smo taj problem sa Kosovom. Nažalost, kažem, tema je poprilično izađena. Meni je postalo dosadno. Pričamo su to veoma slične stvari, isti govori. Ljudi mogu pogledati neke stare emisije. Ali za sada od te teme nema ništa, možda se za par godina ponovo desi nešto veliko, pa tema ponovo oživi, ali do tada ja jednostavno ljudima ne mogu da dam savjet, žao mi ih je, ali nažalost zbog nečijih loših odluka danas narod trpi. Da li je tu pre svega parlamentarna desnica kriva? Mislim na Pampur koaliciju, ovi koji su pili vino sa Vučićem, koje isto ovu temu izbjegava. Što se tiče ispijanja vina, postoji jedan dobar citat. Niko ne ulazi u kuću tiranina, a da ne postane njegov rob. To su poslednje reči rimskog generala Gneja Pompeja nakon što je ubijen u kući tiranina. Otišao u Egipat kod egipatskog faraona koji mu je dugovao neke usluge, a vratio mu je sa nožem. Onog tut kad su oni ušli u tu vilu gde ih je on pozvao, oni su došli na njegov teren. I tu vidite ko je čiji.
i ko šta radi. Da su oni sastali negde u predsedništvu ili nekim zvaničnim institucijama, to bi bilo malo drugačije. Međutim, poenta tog, tada je formiran taj, ne znam kako zove, Savez sa Dedinja. Ajde da ga zovemo Savez sa Dedinja. Pampur koalicija, recimo. I kada se to formiralo, postojala je jednu izjavu su oni dali. Rekli su, mi smo se okupili s Vučićem da se zajedno dogovorimo oko politike o Kosovu. Odbrana Republike Srpske. I odbrane Republike Srpske. Šta ste vi uradili po pitanju odbrane? Šta ste uradili po pitanju Kosova? Pre par meseci smo videli da te stranke pokušavaju da se revitalizuju sa nekim protestom oko Kosova i Metohije. Tu je jako puno para uloženo, bili su autobusi, dugo je najavljivano. Naravno, oni su slično uradili nešto kao i ova levičarska opozicija. Nisu rekli da će oni biti govornici. Samo se pojavi neka slika i kaže, bit će protest tog i dana, to je dan i idemo za Kosovo. I onda oni izađu na binu i vidite, možda ja ne bi došao da se znao da će biti ovi ljudi. I videli se dosta lošu atmosferu tog dana protestu. Nisu bili neki gromoglasni aplauzi, kad treba se zviždi, poprilično se mlako zviždalo i tako dalje. Međutim, oni to predstavljaju kao veliko ujedinjenje opozicije. Kažu, mi smo odlučili da se okupimo, da nam ne propadaju glasovi i tako dalje. Ali imam jedno pitanje. Ako je vama do ujedinjenja, zašto niste pozvali Sašu Radulovića? On je bio s vama tamo... Ili Mišu Vacića. Kad je pravljen saziv na Dedinju. Ajde, možemo kažemo za Vacića, Šešelja, da neće zbog nekih drugih razloga. Za Radulovića ne možete. Zbog kojih razloga? Ne može. Pa zato što se on s njima bio u svađama i sa DSS-om, još dok je Sanda vodila. On je u svađi u suštini sa praktično svima, sa Boškom i tako dalje. Dobro, u čemu je sad razlika? Razlika je malo manje što se za Mišu Vacića zna da je Vučićev 100%, a ovi su malo kamuflirani. Ali Miša nije popio vino. Ali mogu razumijem, ovaj je totalno kamufliran, a ovi su provaljeni. Ali ajde sad kažemo drugu stvar. Što niste pozvali Sašu? Ja ne vidim tu veliku razliku. Pa ja slažem s vama, ali kažem koji je njihov motiv. Njihov motiv je kažu, aha, ovaj je 100% provaljen, ovaj je 50% provaljen, ajmo sa ovima koji su 50, na to mislim. E sad šta je point? Iz njihove perspektive govore. Zašto niste pozvali Sašu Radulovića da govori? On ima skoro koliko i vi. Oni ste, Matiju, su imali 2%, ovi zavetnici, Dveri 3, skoro ste isti. A zašto ga nisu pozvali? Mi smo sad parlamentarne stranke, mi dobijemo pare iz budžeta, mi smo ozbiljni i jači. A ti si ostao tamo van cenzusa, ko zna šta će biti sa tobom. E sad oni neće s njim da dele kolač. I to je bila poenta tog skupa. Pozovite ga. Mislim, u čemu je problem ako je ovo bratsko ujedinjenje? Nego oni ne žele ujedinjenje, nego da svi drugi podrže njih. Da te četiri stranke dobiju podršku celog desničarskog biračkog tela. I tu će imati malo raskorak, neće to baš tako da ide. I mora kažem, ta priča, ja često čujem priču o patriotskom bloku, ujedinjenju cele desnice, to je postala neka polumitska priča još od 2012. Kad su radikali i Dveri imali po 4,5%, taj cenzus bio 5 i nisu prešli. I onda je bilo zašto se svi ne ujedine, zašto ne idu svi zajedno i DSS i radikali i Dveri i Obraz i tako dalje. Ja mislim, to neće nikada ni desiti. Ja više verujem da će se pojaviti jedna grupacija koja će da pojede biračko telo svim ostalima. Jer ovo je jednostavno organizacijalno nemoguće napraviti. Imate četiri parlamentarne stranke, imate dve do tri van parlamenta koje imaju neko malo jače, nijače, mislim. Ajde kažemo da imaju neko biračko telo, imaju barem procena dva. To organizacijalno nije moguće da se napravi jer ti ljudi se neće dogovoriti oko ničega. Tu su vam sujete, ko će da se promoviše, ko će gde da gostuje, ko će bude prvi govornik ili zadnji. To ako ste nekad organizovali skupove ili tribine, tu vam kreću te sujete, to ljudi ni ne znaju dok ne vide. Kakve su tu sitnice upitane? Jovana je prešla, nije više u Dosta je bilo, nego je prešla kod ovoga, kako se zove, kod Stamatovića. I ona nije pozvana na skup. Da, i nju isto. I neće da dele kolač. Kako vidite ovaj poslednji skup koji je bio ispred crkve Svetog Marka? Bilo je nekoliko stotina učesnika, onako dosta je to tužno izgledalo, govornici isto onako tužno su se obraćali narodu, razočarani brojem prisutnih. Pa ja vidim jednu zanimljivu stvar. Nešto su očekivali ako ljudi već znaju da to pampori organizuju, da je to provaljeno? Pa ovaj put nisu organizovali ni autobuse ni tako dalje, sad već tu vidite razliku koliko su autobusi pomogli na drugom skupu. Međutim, iskreno budem, nisam odgledao ceo protest, vidio sam samo neke isečke, ali mogu kaži da je broj ljudi drastično pao i, vezano za tu priču o ujedinjenju, ovaj put su skup podržali samo zavetnice i Dveri, a DSS i POKS nisu. Šta bi sa patriotskim blokom i ujedinjenjem? Da li to Vučić uspio da zabije klin između njih, pa da odvoji jednu stranu? Ili jedna strana želi proteste, a druga samo ne želi zato što misli da će biti malo ljudi, da je to bruka, pa ajde, nećemo sad. Ali evo, to se sad potvrđuje ova priča što sam rekao koliko je teško organizovati tri ili četiri grupacije u isto vreme. Da li će biti sankcije Rusiji? Ne, mislim da neće biti sankcije. Mislim da je to poprilično prevaziđena tema, jer mi ako nismo uveli sankcije na početku rata, kad je bilo bitno, zašto bi sad uvodili? Nićemo promeniti nešto Rusiji, nićemo promeniti nešto Zapadu. A jedno, tu možemo nešto promenimo nama, jer ćemo imati velike finansijske probleme.
ali Vučić voli da tu temu povremeno aktivira. Kada se, recimo, pojavi neka druga bitna, kada skoče neka velika poskupljenja, kada se desi neka afera, on ponovo kaže opet na strašno pritiskaju, moramo dovedemo sankcije Rusiji. Koga pritiskaju dve godine? Šta je s tim Zapadom? Ako taj Zapad toliko moćan i on odlučuje lupi šakom o sto, zašto im treba dve godine da ga pritiskaju? Kako ga to pritiskaju? Mislim, zašto to toliko dugo traje? Njemu je ta tema bitna isto zbog toga zato što on ispada tu patriote, nije uveo sankcije. A znamo da je hteo. Sećamo se što je Vladimir Đukanović govorio o tim sankcijama. Kako više nećemo imati izbora. Deca će vam dobijati otkaze u fabrikama, Evropa će da ode iz Srbije, otići će sve firme, ostaćemo ovde gladni i žedni. I šta je na kraju bilo? Ništa. Ima jedna do dve teme koje su zanimljive po pitanju rata u Rusiji, ali to ne daju da se ubaci u mainstream. Vi ste pokrenuli jednu, da, bili ste među oružja. Šverc oružja, koliko ste dugo izdržali na Happy-u nakon što ste pomenuli to? 5 do 10 sekundi, je li tako? I onda su vas prekinuli. Pa da. Dobro, 5 do 10 sekundi. Pa, vidjet ćemo. Možemo da se opkladimo kasnije. Šta je stvar? Ta tema je zabranjena i to je zanimljiva tema. Jako je zanimljiva. Mene je zanimljiva početka rata. Zašto? Zato što je prvi put da se Amerikanci i Rusi slažu oko nečega. Oko svega se slažu. I Ukrajinci su potvrdili da im Vučić daje oružje. Svi se slažu. Jedina stvar koju se ljudi slažu od početka rata i Pentagon i Zaharovo i Ukrajinci da im Vučić daje oružje. Možda pomerimo svet. Možda je Vučić taj koji treba da bude pregovarač tamo, da. I, znate, ta tema je gunuta po strani. Ja bih očekivao ako je Happy, stvarno proruska televizija. I mnogi koji se bune, kaže, nemojte uzmete nacionalnu frekvenciju Happy, on je nacionalna proruska. Ako su oni stvarno proruska, zašto ne napade Vučića za prodaju oružja Ukrajincima? Ako ste stvarno proruska. Niste vi proruska, vi ste pro Vučićeva i zamajavate nas godinu i po dana. Zašto? Pa mi smo sad naučili sve životom u Ukrajini. Učili smo šta su Himarsi, naučili smo razne vrste naoružanja, razne vrste tenkova, znamo gde je Bahmut, znamo gde je svaki zaseok u Ukrajini, ali se ne bavimo našim problemima. I dok druge zemlje, ljudi protestuju zbog porasta cena, zbog ovoga onoga, mi smo u tišini i mi slavimo pobedu, ovi slave pobedu Ukrajinaca u Limanu, ovi slave pobedu u Bahmutu, a mi gubimo vreme. I stalno se priča kako je jedna strana priča kako Britanci siromaše, Nemci zbog ovih sankcija, drugi pričaju da Rusi nemaju šta da jedu. A ja samo primećam jednu stvar, da smo mi osiromašeni. Nama smo treba, nama treba da bude Verujte, vratio se Čečeni, najgore je kod nas. Verujem, apsolutno verujem. Nama Bio su, sam i u Nemačkoj, najgore je kod nama nas. Nama su skočile cene kao svuda u Evropi, možda i gore. Ma i gore. Verovatno gore, ali ajde da ublažimo, nek bude... Nema šta ublažiti, gore. Pa slažem se. Ali šta je poenta? Nama treba da bude bolje, jer mi nismo imali sankcije u Rusiji, treba bude najbolje u Evropi, najmanja inflacija treba da bude ovde. Najmanja inflacija. I eto, mi se sada bavimo Bahmutom i sličnim temama, a ne gledamo šta se dešava s nama. I to rade neuspješne nacije. One se bave drugima, ne bave se sobom. Ali je to razrađeno do perfekcije. Rekli ste mi pred emisiju da sada gostujete i da nećete neko vreme gostovati. Koji je razlog zašto ne želite gostovati? Emisije su gledane, ima interesovanja. I ovom prilikom pozivam ljude da podele, lajkuju, komentarišu. Koji je razlog zašto ne želite? Pa razlog je, prvo morao sam to da kažem. Čisto znači, nemam ja zabranjene goste. Nego. Naravno, ne, ja želim da se obratim svojoj publici, ljudima koji me prate. Ja sam tako prestao da gostujem negdje između 2020. i 2021. Kada se završila tema migranata, kada je već to bilo etabulirano, i onda se ljudi počeli da me pitaju, pa šta se dešava, jel te neko ucenio, vratno misle da te neko platio da ne gostuješ, jel si uzeo pare itd. Ja imam jedan mentalitet, kad nešto savladam, ja prekidam to da radim i onda radim nešto drugo ili idem na neki veći nivo. Ovde, vi sami znate, sad malo ću da se hvalim, ali ja kod vas kada sam gost uvek sam u top 5 najgledanijih, a nekada sam bio i najgledaniji u toku meseca. Što je jako teško jer ovde je jaka konkurencija. I sad recimo, ne znam, evo, prošli mjesec sam gledao, jedino ispred mene bio Dejan Zlatanović koji je izašao iz zatvora, Miloma Brkić koji je ovde česti gost i sa Milom Lomparom sam bio izjednačen. Što je jako dobro Milom, za moje nije još izašao iz zatvora. Pardon, da. Ne, nisam ni rekao da izašao, sam za Dejana, da. I sada kada dođete do nekog nivoa, znate, ne bi sada da ponavljam slične stvari. Nego sam danas video Milovana u onakvom stanju, beo ko je papir, bled, sa 20 kila manje, tamo u onoj sudnici, cijela ona atmosfera, mislim, onim advokatima svaka čast, ali ono tužilaštvo, na šta ono liči, ono ponašanje, i publici svaka čast, hvala i Mili Alečković, Mila, svaka je čast kako ga je branila, iako je ona bila u svojstvu publike, ali svaka je čast, vidi se da žena ima iskustva, internacionalno iskustvo sa suđenja, održala je onako solidnu lekciju, održala, boga mi, sudi i tužilaštvu, ja se iznadio, ja znam da je Mila hrabra žena, ali onako nešto je baš... Da li je sud dozvolio video snimanje? Ima tonski zapis, to bit će. Dobre, ali to je recimo poprilično loše, znam da na mnogih zapadnih zemlja možete da snimite i video snimak suđenja i tu se ne iznose neki specijalni dokazi ili ne znam ti šta pa da javnost ne sme da vidi, ali odgovaram im da se o tome ne priča.
Tako da se vratim, ići ću malo na pauzu jedno vreme, ali ne brinite se, vraćam se i verovatno ćete me videti ovde. Da se vratimo na proteste. Kako će izgledati ovi protesti dalje? Šta će se događati? Kako je to vidite? Ne deluje mi dobro. Znači, ne deluje mi dobro. Ja ne želim da propadnu, želim da prođe tih prvih 10 zahteva, mako to tu na kraju pobrao zasluge, ali broj ljudi pada i ne vidimo neke nove ideje, ne vidimo neka nova rešenja koja se nude. Vidimo da se navodni organizatori protesta sve više udaljavaju od izvornih zahteva i sve više pričaju o skupštini, problemama u skupštini i o nekoj tehničkoj vladi, što jako komplikuje stvari. Vidimo tamo da se pojavljaju neki ljudi sa zastavama Evropske unije, da li je ovo skup za Evropsku uniju. Naravno, ne možete uvek da kontrolišete ko će doći, ali bar ne se ogradite, recite da, ovo je skup protiv nasilja, ovo je skup da se oduzme nacionalna frekvencija određenim televizijama. Nemojte da prećutite to. Mora kažem da mi jedna stvar koja mislim da mora se postavi na svoje mesto, to je da ukoliko ovi protesti propadnu, da neki ljudi moraju se povuku iz politike. Ako ste prokockali 200.000 ljudi koji su bili naoštreni, prvo da se sprovedu zahtevi, a možda i da sruše Vučića, a vi ste ih samo išetali dok se nije ispraznila energija, vi više ne treba da se bavite politikom. I mislim da Levica je imala jednu jako dobru stvar proteklih 10 godina, negde tamo od 12. do 18. možda i 20. što su uvek smenjivali svoje lidere nakon neuspeha. Vi ste imali onu fazu kada je smenjen Tadić sa čela DS-a, pa su došli Pajtić, pa Đilas, pa je na kraju došao Lutovac. Pa je u Pokretu slobodnih građana bio Saša Janković, pa je bio Sergej Trifunović, pa je sad došao ovaj Grbović. I negde oko 20. 21. oni su prekinuli da traže odgovornost od svojih lidera, nekako je prihvaćeno da oni gube proteste, da gube razne teme i mislim da to ne trebaju da rade. Druga stvar, imaju jako veliki niz propalih protesta, no na mnogi su ljudi zaboravili, recimo ako sećate protesta koje je organizovao Pajtić, one proteste Osvetlimo Srbiju, oni su propali. Pa smo imali jedan od 5 miliona koji je propao, bilo je jako puno ljudi, ali se nije znao cilj. I sve je namešteno tako da je jedna trenutka politička... Razvonjavali su ih, da. Razvonjavali su ih. Pa ste onda imali ove proteste 2017. Mnogi su ih zaboravili, kada je Vučić izabran za predsednika. Po prvi put. I on je pre te proteste, naravno, u svom stilu optužio da su organizatori Milovan Brkić i Teša Tešanović, ako se sećate. To su mu tada bili najveći neprijatelji. I naravno, oni su rekli da nisu organizatori, ali šta je bilo? Protest je bio neutralan politički. Znači, bio potpuno neutralan, ni levo, ni desno. Izlazilo je dosta ljudi, naročito mladih. Onda su se pojavili neki eksterni levičari da bukvalno preotmu protest. Stali su prvi red s nekim banerima, megafonima, bubnjevima i preuzeli kolonu i to se raspalo posle jednu nedelju, dve. Onda ste imali proteste freelancera koje je opet preuzela levica i oni su išli tamo da pregovaraju, koji su propašćeni. Ljudi su zbog tih protesta morali da plaćaju poreze koje inače ne bi morali da je neko drugi pregovarao. Jedina njihov navodni uspeh je ova borba protiv Rio Tinta, ali to takođe nije bio... Ovo ću opozitim ljude, ja se ponudio u tom trenutku bio da pregovaram i da odmah uzmem od Siniše Malog svako od nas da uzme po 140.000 evra kogod je freelancer. Prvo da se isplati 140.000 evra svakom ko to radi, a onda da vidimo šta nam treba da nam se asfaltiraju ulice, putevi, ovde meni ispred studija, ispred kuće i sve gde budem zahtevao, da se dovede nova rasveta, sve i svašta, sve kao stranim investitorima, tako i prema nama se ponašaju. Ja sam pričao s jednim od tih momaka, međutim im posle nisu hteli me zovu da budem u pregovaračkom timu i nisu hteli da uzemo po 140.000 evra. Toliko su u tom trenutku davali, zašto? 140, toliko su davali za fabriku Nestle, fabriku čokolade, gde ljudi rade za 500 evra, a freelanceri svi zarađuju više od toga. Možda bi čak trebali i više, 200-300 hiljada evra da tražimo odmah od vlade Srbije, a onda posle možemo da pričamo eventualno da li treba da se oporezuje to zanimanje ili možda nema ni potrebe. Koliko su pokrali... Ali mene nisu hteli ovakvoga tamo da ubaci. Koliko su pokrali, toliko i treba da nam daju. Međutim, evo sam... Da daju da vrate naše pare, da vrate. Njihove pare, da daju oni iz njegovog džepa. Da daju šta su ukrali. U svakom slučaju, počeo sam oko tih propalih protesta. Jedini na koji se oni ponose je Rio Tinto, gde kažu da su oni sprečili Vučića, ali tu ponovo ulazimo ovo zavrzlamu. Zašto niko nije uzao mikrofon? Ako je to organizovao Savo Manojlović ili Ćuta, što se niste obratili narodu? Zato što je bio narod sa raznih strana, nije narod došao zbog njih. Nije se Ćuta obratio kod Sava centra na drugom protestu? Sa megafonom i nikoga nije slušao, jel tako beš, ljudi su prolazili pored njega. To nije pravo, izađite na binu i obratite se. A s druge strane, gledajte desničarske proteste i desničarske teme. Imali ste za vreme pandemije, znači proteste protiv zaključavanja. Desnica je bila protiv mera, levica je bila za mere.
pa ste imali pobedu. Pa smo onda imali drugi protest u martu, ponovo je problem s ključom, pa je opet izgubio, pa je izgubio za Ausweis. Pa smo imali, kada je bio francusko-nemački sporazum, vi ste organizovali taj protest, bili ste jedan od glavnih Sretenski, ljudi, ako ne i najviše ljudi je došlo, je vi imate i kanali, gostovali ste svuda, pozivali ljude, Dejan Mirović isto. Vi ste sprečili taj sporazum, barem je zvanično sprečio, sada on u tajnosti nešto pokušava, ali opet se pokazao uspeh sa desnice. A ovi levo, oni su vam kao da to u košarci, za 10 sekundi do kraja utakmice, imate jedan šut, morate pogoditi da biste pobedili. I zna se kome ide lopta. Ako igra Chicago, ide Michael Jordanu. Ide LeBron Jamesu. Ako promaši prvi put, drugi, treći, njemu više ne ide lopta. Šta hoćeš ti? Nego oni uzimaju loptu, kažu, sklonite se svi, ovo je naše, mi ćemo, mi znamo šta radimo. I onda bude fijasko. Kad bude fijasko, oni kažu, pa ipak tu nisu bili naši protesti. To je bilo opšte narodno, tu su svi bili zajedno, mi smo tu samo kanalisali neke stvari. Moraju da budu odgovorni. Da li oni mogu da sruše Vučića i da li imaju oni podršku ambasada? Kao što se mnogo puta pokušavaju pa da se predstave da što se slikaju. Ne, oni imaju podršku da se slikaju. Pazite, Vučić izvršava naloge ambasada i radi sve što mu kažu. On, jedina naređenja koje ne izvrši je ona koja ne sme da uradi zbog naroda. To je da prizna Kosovo i da uvede sankcije Rusiji. I bilo je problema sa onim istopolnim brakovima, to je na stand-by-u. Gde se on takođe pravio naivan i da rekao je da on nije znao da je to taj zakon done, da je to Gordana Čomić na svoju ruku radila, kako da nije. I došlo sve do skupštine i glasanja. Mnogo si ti naivan. Oni pokušavaju za svoje unutrašnje potrebe da prikažu svojim članovima, aktivistima te fotografije i da kažu imamo mi tamo podršku, vidite kako nas je primio ambasador. 10. juna, pogledao sam skoro vest, 10. juna je ambasador Hill rekao Vučić je naš pouzdani partner na Balkanu. I šta vi hoćete? I ja dobijam neki osjećaj da će ova ekipa ljudi proći kao Vuk Drašković. Znaš šta je Veseljko? Možete da objasnite. Bolje vi objasnite. Bolje vi objasnite. Neki izgooglaju ljudi. A ne, objasniću. To je konj koji je tu da pripremi kobilu za oplodnju, ali onda dođe pastuv i odradi posao. Tako isto ja gledam na ovu opoziciju kao Veseljko. Oni su tu da drže narod. Kao u Crnoj Gori opozicija, onda će doći neka isto, druga. Isto, kao Vuk Drašković koji je 10 godina rušio Milošević, onda se pojavila neka nova grupa ljudi i srušila ga u jednom izbornom ciklusu. Što se pokazalo da je do opozicije problem. Tako da ne vidim da će on imati neku... Dobro, zavisi koliko je slab režim Vučićev, zaista. Pa ja mislim da je on slabiji sada nego ikad. Znači, mislim da je izuzetno, izuzetno slab, ali to nema ko da iskoristi. Cene su katastrofalne. Nikada nisu bile veće nego pod Aleksandrom Vučićem. Broj mladih koji odlazi, ogroman. Imate veliki pad rejtinga zbog ovih pucnjava i imate veliki pad rejtinga koji mu pravi ovaj, kako se zove, ovaj gospodin Kolumbija iz Jovanjice. Kolumbija. Kolumbija, da. Imate ove kineske kredite koji su sada došli na red, koje Aleksandar Vučić ne može da plati, pardon, Vučić, mi ne možemo platimo, ne plaća on tu ništa. Što ne možemo? Pa ne možemo zato što nema para, previše se krade. Previše se krade i ulagano je u propale projekte. U tome je problem. I sada će da nam uzmu rudnike. Kako nam to uzimaju rudnike kad nama dobro ide? U čemu je stvar? I već niko neće mu da kredite, on bi sad uzao kredit od Arapa, platio Kinezima, ali nema da vrati. To je slično kao kad smo imali problema s Titovim kreditima. Uzimalo se i na kraju smo svih uzeli, pročulo se da se zadužujemo i da ne vraćamo pare. I onda smo rekli, gde su pare? I onda smo imali probleme, jer smo mi bili pametni. Mislim, mi, oni su bili pametni. Onda je krenula zaplena brodova po inostranstvu, svega i svačega. Pa svega i svačega i na kraju od tom... Samo što su to ljudi zaboravili. Kao kad vam dođu reketaši da vam lome noge. Znači, to je to. Mi smo onda imali unutrašnje probleme, jer su ih oni sponzorisali. Na kraju su isprofitirali, su posle uzeli neke druge stvari, naprodavali nam se oružja, mi smo to platili sa ljudskim životima. Pa onda imate ovo veliku rasulu unutar stranke u SNS-u, malo su neke smene. Nije tako davno bilo kad je Vučić smenio Nešu Stefanovića, kad se pričalo o navodnim nekim atentatima i tako dalje. E, vraćen je, oprostio mu je. Pa pomilovo ga je, da, kao Putin Prigožina. Pa ste onda imali ovu smenu, to je odlazak iz stranke Zorane Mihajlović, pa ste imali Stanislavu Pak. To vam pokazuje koliko je loša situacija unutar stranke. Da li će Zorana biti svedok saradnika? Pa ja mislim da nam neće trebati svedoci, saradnici, da se oni ostavili toliko dokaze iza sebe. Ali mi se ne sviđa što deo medija pokušava da je rehabilituje, što je sada uvažava kad ona kritikuje neke stvari. Da, sad je ona postala opozicija. I mnogo ju uvažavaju. Ovo je zanimljivo što je ona sada spala na niske grane, a stalno se priča da ona neki opasan igrač stranih ambasada, da je Amerikanci, Englezi sponzorišu, nju niko ne sme da dirne. Vučić je smenio oko Nešu Stefanović, oko običnog funkcionera. Pomenuli ste rasulu u stranci, da li će oni razdvajati izbore, šta će raditi po tom pitanju? Šta vi očekujete će biti? Pa ja mislim da ih neće razdvajati jer SNS generalno uvek stoji gore u Beogradu nego u ostatku Srbije. I ako ih razdvoji, ako tamo budu lošiji rezultati, možda opozicija ni ne pobedi, verovatno neće,
ali će to opet imati veliki odjek. Aha, Vučić dodatno slabi, sve je slabi. I kad ljudi namirišu krv, znate, onda se i motiviše i kaže, ajmo sada da ga srušimo. Primećujem da je Šapić počeo da se malo čudno ponaša, da se rasipa šakom i kapom, daje popuste, jeftiniji parking, jeftinije autobuske karte, ali moramo zapitati onda odakle ide taj novac ako je to jeftinije. Ili koliko su prethodni krali. Jedno od ta dva pitanja, jer te pare negde moraju da se uzmu. A nemojte misliti da je stranka koja vam je krala penzije, iznada postala dobra i sada želi da vam da nešto jeftino. Ali u Beogradu je veliki problem jer prošle izbore SNS nije imao 50%, čak ni sa socijalistima. Pa su morali da plate neke preletače da im pomognu, da pređu na njihovu stranu. Tako da... Pa dobro, šta je to problem? Platit će ponovno. Pa platit će, ali opet to šalje lošiju sliku. Ranije ste mogli bez plaćanja, sada morate s plaćanjem, a šta je sledeće? Da li ćete posle moći da platite? Moje, završili posle. I često tu zavisi od situacije u narodu. Recimo, Milo je ranije kupovao poslanike kada mu treba, ali jedno trenutka shvatio, ne mogu je kada je pao s vlasti, a kupi 2-3, sigurno ima pare, ali je shvatio da je toliko bila napregnuta situacija, ako to bude uradio, može da ima revoluciju i može prođe mnogo gore. Tako da to plaćanje vas dovede do neke tačke, ali poslednje ne ide. Poslednje vreme, pošto je sve ovo, da kažem, krenulo zadnje dva meseca sa ovom pucnjom na Vračaru, šta se dešava sa Kostom Kecmanovićem? Niko ne... Postoje neke priče da je navodno majka, sestra hteli da izađu iz zemlje. Da li je on u zemlji, da li je zatvoren, da li nije, da li je pušten u tajnosti. Zaista različite priče se mogu čuti. On krivično, nažalost, takav je naš zakon, da on krivično ne može da odgovara šta god da uradi, maltene. Pa i ovako nešto, što je, mislim, ništa gore nije ni mogo da uradi od ovoga, ali postoji ništa gore, ali... Pravno je situacija mnogo loša, međutim, mi znamo da je on sada u psihijatrijskoj bolnici zato što su se roditelji složili da on bude tamo. I da je on u stvari njihovom, da kažemo, dobrom voljom zatvoren, ako je tamo i dalje. Verujem da jeste. Međutim, ja mislim da taj problem može nekako da se reši i da dam odmah ideju, nek pravnici proanaliziraju da li sam u pravu, ali ako roditelji moraju da daju pristanak, a znamo da se majka sad tereti za neko zanemarivanje, ako je sada prekršila zakon i htela da ode van zemlje, ako mu otac dao oružje ili nije dobro čuo, možda možemo roditeljima da uzmemo roditeljsko pravo i da on onda kao dete bude u brizi države. I onda može da ostane u psihijatrijskoj dokad mu je vreme, mislim, do kraja života. Ako on jednog momenta bude izašao napolje, budite sigurni da će pobeći preko granice ili pokušati, kao što je majka probala da izađe. Ili da će završiti ove sa spiska. Da. Pazite, ima i kada se pravosudni sistem napravi prost. Sad mnogima deluje nerealno da on može da se izvuče, ali sećate se slučaja Žarka Lauševića. Glumac Žarka Lauševića ubio 3 nenaoružana momka. Jednom je, dva je ubio, trećeg je ranio. Znate gde je pucao trećem? Između nogu. Šta nije u redu s tobom da tu pucaš čoveku? To je svirepo ubistvo i sakaćenje. Šta nije u redu s njim? I kad bi vam neko rekao tada da će on biti pomilovan i da će se vratiti u sebe, biste rekli, ma daj, koje su to priče. Ali je napisao jednu knjigu kako je njemu mnogo teško i kako godina prođe, a da nikad... Dobro, medije su pripremili njegov povratak. Dugo su pripremili, da, ako sećam, Ivica Dačić mu je dao na kraju državljanstva i pomilovao ga za ta ubistva. Tebi je teško, pa super teško, ti idi odrobijaj. Ako ti je teško, plati svoju kaznu u zatvoru. Ali čovek je očito imao privilegovani položaj. I to se uglavnom, kada su tako bezlazne situacije, ide se na ludilo. Ide se da se taj koji je počinio krivično delo napravi ludim, da ne bi išao u zatvor. A onda, na kraju ga u ludnici proglase za normalno. I kaže, ipak smo pogrešili, bio normalan i sada više mu nije mesto u ludnici. Bio je slučaj, evo, samo jedan da kaže, koliko to nerealno izgleda. Jedan Japanac, zvao se Issei Sagawa, mogu ljudi da izgugle, možda i bolje da ne gugle, je u Francuskoj ubio studentkinju i kanibalizovao je. Da li bi neko verovao da će onda izađe na slobodu? Pravio se lud, navodno se pravilo, pa je prevario psihijatra, pa je otišao u ludnicu, a onda njegova porodica koja nije živela u Francuskoj je rekla, pošaljite ga u Japan, mi tamo živimo da bude tamo u psihijatriji, da možemo da ga obilazimo. Kad je otišao u Japan, lekari ga ponovo pregledali i kažu, ljudi, pa došlo je do greške, on je normalan. Ali sad je pojeo vuk magarca. Ljudi iz neverovatnih situacija izlaze i ne sviđa mi se što i dalje ne vidimo koje je rešenje. Dajte recite nam direktno rešenje. Ovo je plan s njim, to i to ćemo da uradimo i bit će do kraja života u zatvoru. U prethodnoj emisiji optužili ste medije da su oni poprilično odgovorni za tragediju, za ovo ubistvo. S druge strane, mediji i političari su optužili internet i video igrice. Pretpostavljam da što medije mogu lako da kontrolišu, dok internet ne mogu nikako. Na video igrice, na to je najlakše svaliti, video igrice ne mogu da se brani. Kako vi vidite dalje tu razvoj događaja? Mediji su veliki krivci i da ponovim, oni su krivci za nastavak pucnjava, jer su glorifikovali tu priču i od ubice su napravili nekog antiheroja.
govorili su da je on jako opasan, da je on jako pametan, da je jako dobro planirao, da ga se sada cela Srbija boji, da su svi šokirani. Stalno su ponavljali da je to istorijski masakr. Mali genije, da. Gde je on postao istorijska ličnost. Mislim da ih treba prikazivati u najgore mogućem svetlu i ako mene pitate, ne treba im nikada objavljivati imena. Rimljani su imali, pazite, to je pre 2000 godina, oni su imali jednu instituciju, zvala se Damnatio Memorije. To je bila zabrana sećanja. Kada neko napravi neko veliko zlodelo, oni mu zabrane ime. Odu na groblje, preškrabaju ako ima spomenika, koje se gradio neku statu i napisuje to njegovo, tu izbrišu, i zabrane njegovo pominjanje u javnosti. Da niko ne bi znao za njega. Kod Cvijena? Slično, nešto slično je da urađeno sa njim, samo nezvanično. Niko ne znao da spomenu. Da. E sad, Brnabićka, Aleksandar Vučić i cela ta ekipa. Oni nam objašnjavaju da to nije ništa čudno što se desilo, jer je za vreme žutih bila jedna masovna pucnjava 2008. kada je neki čovek izašao sa lovačkom puškom na ulicu i krenuo da ubija ljude po komšiloku. I to je jako zanimljivo, možda im je bolje, nisu pominjali, jer šta je razlika između te pucnjave i ove? Ta pucnjava nije motivisala druge da izađu i da dalje ubijaju. A znate zašto? Zato što taj ubica nije predstavljen kao monstrum, opasan čovek, veliki krvnik i nikada zapamćeni zločinac u istoriji. Znate kako je predstavljen? Kao psihijatrijski bolesnik i luzer. I njega su na kraju pronašli na groblju negde, policija došla, pokupila ga u tišini i to je bio kraj priče. Nije postao super zvezda u medijima. E, to je velika razlika. I što se tiče ove priče o njemu kao malom geniju, ja sam vidio mnoge ljude koji teoretišu da on nije mogao početi taj masakr, kako je on tu uspio da izvede, da upuca toliko ljudi. Ja postavljam drugo pitanje. Kako bi mogao nekog da promaši onoj učionici? Deca su jedna do druge, klupe su sa jako malim razmakom, a on ima 17 metaka, 16 ili 17 metaka u jednom pištolju i 16 u drugom. To vam je recimo kao, sad zamislite da je trebao da ih isprska sa pištoljem na vodu. To može da uradi za par sekundi da pređe preko svih njih. Još onda deca ustanu, krenu da vrište, krenu na vrata, on krene da puca, metak prođe kroz jedno, pogodi dvojicu. Znači, nije on ništa specijalno uradio i ne trebamo da ga glorifikujemo. Pa jedno su naše medije objavljivali neke lažne vesti da je ovo najveća pucnjava u školi u istoriji, nije. Imali ste onaj Sandy Hook, tamo je bilo oko 30 ljudi. Jednostavno, želimo da nekako... Znate kako je išlo? Podižu tiraži, šta? Podižu se tiraži, bitna je gledanost i da ispadne, eto, kao imamo i najbolje sportiste, imamo testu najboljeg naučnika, eto sad imamo i najvećeg ubicu ikada. I najboljeg predsjednika. Hoću to vas pitam, da li je Vučić inspirator toga? Kako vi to vidite, Vučić je čovek koji je branio javno Predraga Koluviju, čovek koji je optužen da ima najveću plantažu droge, branio javno time što je rekao, pa dobro, nije ubio 700 ljudi. Branio je Srđana Lalića javno, tako što je rekao, on je mlad momak, pitanje je jedan od ubica iz grupe Veljka Belivuka, on je mlad momak, mora da misli na svoju budućnost. U trenutku kad je on dogovarao da bude svedok okrivljeni. Vučić ga je u tome podržao i dao mu blagoslov za tako nešto. Da li možda tu vidite motiv i za ovo što se desilo u školi Vladislav Ribnikar, koji je dečko verovatno da je gledao, Vučić je stalno u medijima, kad ovaj brani njih, možda će sutra i mene. Mislim, on ne može još da bude član, pošto je maloletan SNS, ali ima sve osnove da dobije člansku kartu. Pa vidite, Aleksandar Vučić je napravio tu mračnu atmosferu u društvu. Znači, ne može prođe nedelju dana, evo skoro je ponovo pričao nekoj mrtvoj deci na Kosovu i kaže, deca od 14 godina su spremna da poginu za Kosovo. To deca slušaju. Sad je tad mišljeno, ja trebam tamo da ginem, kao, šta vojnici neće da idu, policija neće, ići ćemo mi deca. Znači, on stvara tu mračnu atmosferu i pumpa nekako smrt među decom. Stalno im priča to, kao sutra možete da umrete, sutra možete da poginete, viš mali ti bi mogo se vratiti u sandu. Sramota, to niko ne radi. Je bi Putin to uradio? Je bi Donald Trump to uradio voditeljki? Da kaže, tvoje dete će da umre, a ja hoćeš da ti umre. Zamislite to u pitanje roditeljima. Zamislite njega neko pita za Danilo. To sam najavio, to sam rekao, da, znate šta je, on je toliko potencirao to umreće djecu. Ja sam rekao, on će na kraju da uperi prst, nego reće, tebi će da umre dete. Ja sam znao, vidim, ide sve dalje i dalje. Nek pogledaju ljudi datum te emisije, nek pogledaju kaj je on to rekao. To ću morati negde da isečem i da objavim, da. Znači, čovek je morbidan. I djeca to stalno slušaju. Pa naravno, mislim, čije televizije promovišu ove kvazi kriminalce i ove koji se hvale nekim krivičnim delima i slično? Pa to su njegove televizije. Znači, on je stvorio tu atmosferu i sramota je da on krivi internet i igrice. Jer evo jedno pitanje, kažete internet i igrice. U Americi i Srbiji imate masovne pucnjave, u Švajcarskoj nemate. Jer Švajcarci imaju internet. Šta deca tamo koriste? YouTube, TikTok, Facebook? Pa koriste isto šta i mi. Pa kažu nasilne igrice. Mi kad smo bili deca, sve igrice su bile nasilne. Igrao se Hitman, Counter Strike, GTA, Postal 2, znači to su neke ono, cirkus. Nikome ne pada, nešto nije u redu u vašoj glavi ako se vi prepoznate u toj igrici. Da, da. Nešto tu nije u redu. A on je gledao da skrene pažnje, jer on se obraća toj starijoj publici koja nema ni pojma za te stvari.
Pa da, Wolfenstein, da. Znači, skoro sve izbjelasa osim futbala i košarke, NBA i FIFA. Dobro, igralo si to? Pa igralo se, ali malo manje uglavnom. I kad ste uvek u timu, igrate uglavnom četvoro, petvoro vas po onim igraonicama i tako dalje. Znači, mi smo to igrali, nikome nije padalo na pamet da se puca. Pa ne pričamo ono šta je tamo pričao o kanibalizmu, jedenju ljudskog mesa po televizijama, pokazivo deci odsečene glave. Pričamo o ćevapima već previše. Pa, toliko puta smo pričali da ne počnemo i mi da mračimo koliko i on. Ali je sramota to što radi i naravno, on treba da preuzme odgovornost i da izašao pred narod i da se izvinio tada i da je rekao da ima krivica, promenit ćemo neke stvari. Mislim da bi mnogo manje ljudi bilo na ulicama, ali mu bezobrazluk nije dozvolio. Kad smo već kod tih mračnih tema, mračna tema Srđanog, u sukobu smo i vi i ja sa njim, kako je u vašem slučaju došlo u sukobu? Stvari, vi ste samo u sukobu, mi smo za sad i u sudskom sporu, pošto je on nezadovoljan nekom emisijom, odlučio da podnese tužbu. Da, pa možda ja budem u sudskom sporu, tako je nešto izokola pominjao, samo ne znam zašta će, jer ja sam i pogledao te emisije, nema tu materijala, možda želi, eto čisto da probam. Pa nema, da, ali to da bude kao, eto, tužio sam ga. Nisam smeo na debatu, ali sam ga zato tužio. Ali pitalo me par ljudi kao kako je došlo do te svađe, pa to ide ovako. Sve je počelo s tom njegovom pričom o Dublinskom sporazumu, koji nam ne menja ništa po pitanju migranata, i to kažem ja, to ne kažem vam, ja kažem koji sam pokrenuo tu temu 2015. On nam ništa ne menja, objasnit ću kasnije i zašto, ali on je išao po televizijama i pričao samo ja smem da pričam o Dublinu, niko drugi ne sme. Samo ja, niko nema hrabrost. Ja sam jedno dva puta vidio tako neke komentare ispod, kaže što je Pilipović ne pričao o Dublinu? Ja gledam, pazite, imate nulti migracioni saldo Vučića, obećao naseljavanje migranata. Imate sve one napade. Ja sam našao snimak Brnabićke konferencije u Londonu, objavio ga da on drži do nas. Imate sve to, on pričao nakon Dublina. Prlja tema. I šta je poenta, vi ste me pitali u jednoj emisiji i tad više nisam mogao da ignorišem temu. I ja kažem šta je taj Dublin, da ljudi znaju. Znači, da znaju i da razume da se ne lepe za taj Dublin, jer time dajete municiju i Brnabićki i onim cenzorima i svima, i Aleksandru Vučiću. To samo njima ide na korist. I onda kad sam ja to rekao, njemu je proradila sujeta, on je napravio ime na toj priči o Dublinu, o toj priči kako će tamo neka PVC vešala da rade ispred Skupštine ili na Terazijama. I onda njega to mnogo povredilo. I onda je on ušao u svađu, čovjek je pravio, jedna 45 minuta je pričao o meni, dva puta je pravio emisije, postoje poprilično obsesivan, a na debatu neće. Ja se ponudio bilo gde. Može kod vas, aj vi ste u suku, može na KTV Zrenjanin, može kod Dena Zlatanovića. Nismo tad bili u sukubu kad je on odbio debatu. Evo, recimo, dobro, da. Tako da, ne razume zašto čovek neće, pošto se hvali u svoju hrabrost, u svoju veštinu, u čemu je stvar, šta ga tu koči. E sad, što se tiče tog Dublina, ja sam bih hteo ukratko da objasnim još jednom. Sada ćemo da objasnimo da, ako neko slučajno nije razumeo, sada ćemo da objasnimo na malo prostiji način, ovako, sa bojama. Imate dve kolone migranata koji idu ka Evropi. Jedna kolona migranata ide bez Dublina. Znači, Dublin je pravljen za to da ne možete dva puta aplicirati za azil u okviru zemalja potpisnice. Znači, ako Srbija nije potpisala Dublin, on ode tamo do Nemačke, aplicira, odbiju ga. I kad ga odbiju, znači, jedan deo ovako ostane u Nemačkoj, ali jedan deo se vraća nazad. I ovaj manji deo može da se vrati nazad u Srbiju i ponovo da aplicira, jer nismo deo Dublina. Ide druga kolona migranata, prolazi kroz Srbiju, ide za Nemačku ili gde god, po Dublinu, ako si aplicirao u Nemačkoj, više ni jedan ne može da dođe u Srbiji svi koji su odbijeni. Ne vidite, ovde vam ostaje jedna grupa, ovde nam ne ostaje niko. Ja sam dao ljudima gde mogu sami da provere sve to, da pronađu na internetu o čemu se odnosi Dublin, zašta znači, a on je ništa rekao. Njemu se sve bazira na jednoj rečenici, ljudi, ja imam dokaze, verujte mi, ljudi, ja imam dokaze, kad treba da ih pokaže, tišina. Laufer mi javlja, Simra. Laufer mu javlja, da. On za vas kaže da ga vi kopirate i da ličite na Vučića. Ohoho, da ga kopiram, pa da. On kaže da sam ja njemu uzao temu migranata ili šta već. Ja sam njega kopirao samo 5 godina pre njega. E, vidite, ovo sam ja, ovo je prvi miting protiv migracije u Srbiji. Mnogi su ljudi videli ovu Siriku gde ona priča o lažnim izbjeglicama. Ovo je bilo na Trgu Republike, ovo je bila 2015. godina. Kažete? Pre 8 godina. Tako nešto, da. A kad je on počeo da priča o Dublinu, tamo 19. godine? Pa što je ćutao umeđu vremena? A što se tiče kopiranja Aleksandra Vučića, ja mislim da ja ne ličim na Vučića i da nemam isti stil. Međutim, to je zanimljivo da je on pomenuo, možda je to krenulo negdje iz posvesti, jer oni imaju neke velike sličnosti. Mislim, obojica su pravnici. Obojica su pravnici koji neće se bave pravom, nego se bave politikom. Obojica neće da idu na debate. Obojica prete da će da se obese. Tako da ima tu nekih sličnosti, verovatno je iz nekog razloga on to pomenuo. A nije mnogo pretio Ćurović? Ljubav Stigali misli kad on nudi da mu ja stavim omču, da vi da mu gurnete hoklicu. Joj, da. Pa pobogu.
Ali pazite, tu se onda one ponudio će se obesiti, ali to onda nije obešenje, to je ubistvo, ispada smo ga ja i ti ubili, vidiš kako ima trik pravnički. Pa onda pretio će se obesiti ako mu se pronađe snimak za azilanski shopping gde je upotrebio tu reč. Sa ne bih zamaram ljude, ali ima gomila kompilacija među mene i njega. On priča o tom dvostrukom zahtevu za azil, tu su sinonimi, znači azilanski shopping, dvostruki za azil su isti. Osim ako to neka, neka srednjoškolska fora da kaže, ali nisam tu reč upotrebio. Znate, on kao, nisam rekao da ću ga ubiti, ja sam rekao da ću ga usmrtiti. Nađite da kažem da ću ga ubiti. Možda je to neka velika fora, ali u suštini čovek, ne znam, crpi svoje i moje vreme sa tim, ali eto, šta da radimo, imate takve situacije, to je deo politike. Što vam smetaju mnogo ova vešala? On je rešio da, da sredi Srbiju, potegao je argument, a vama taj argument smeta. Samo da ljudi shvate, on to opakuje neku priču, njima smetaju vešala, ispada mi se bojimo vešališta. Vešala su smešna, to su PVC vešala i znamo da one će nikoga dobiti sa tim. Pa, to su neke kao kanalizacione cevi od kojih je on to napravio. Ajde da gurnemo to po strani, čovjek improvizuo, nije teo baš da se potrudi da uzme metalna ili da to malo zavari ili šta već, ali ajde to da uzmemo. Meni smeta ta priča sa vešalima zato što to daje municiju Aleksandru Vučiću ponovo. Koliko puta ste videli spotove na Pinku da on priča o vešalima? Kad god im nešto treba, puste njega. Kad god je protest, on ode tamo, protest samo se vrati na to. Ovo je onaj s vešalima. Da, i njih ne tuži, mene tuži. Evo da, sad je na protestu protiv nasilja, ima ne sve te priče. Ne tuži ni Pink, ni Happy, ni ti kogo od njih, nego Slavija Info, ali dobro. Pa eto, vi mu izgleda malo više smetate od njih. Ja bi tužio Pink svaki dan, uzeo bi im ogromne pare da mogu, da sam na njegovo mesto. Ali eto, iz nekog razloga. Ne da mu nije cilj borba protiv njih, nego protiv mene. Pa izgleda ste ga vi više pogodili. Pogodili ste neki živac. Šta je bilo na kraju s onim snimcima, što je rekao i sata, velje nevolje, vidi se karijes na zubu, pa tu kući u jajnicima, jer je objavio to, nisam gledao zadnjih pola godine. Pa naravno da nije objavio, naravno da nije objavio te snimke, ali ja sam ga izazvao da ih objavi i pitao zašto ne objavljuje. I rekao sam, pazite šta je njegova teza, on kaže, bio je kod ovog Dikića emisije, kaže, ja bi to objavio, ali odmah će da upadnu ovi, bije ovamo nam, ubiće nas, nestaćemo, niko neće ni postavljati pitanja gde smo. Ok, znači oni mogu da ubiju u svakom momentu. Ja sam postavio pitanje, ako on ima te snimke, kako već nisu upali u kuću da mu to otmu, da razrovare kuću, da sve prekopaju. A onda smo tad prvi put čuli, do tada nismo znali da su ti snimci navodno inostranstvo. Kaže, mogu ja to da objavim, ali moram prvo inostranstvo na 7 dana. Pa čak i tebe, oni ne mogu da prate u inostranstvo. Si ti ninja. Ne mogu da te otkriju. A kada se vratiš u Srbiju s tim snimkom, onda ne mogu opet da ti otkriju u kolima ili gde već. Kako on to radi, nek nam objasni kako vlada tim veštinama. Je bio na nekom kursu SAE-a, CIA, FSB-a, šta se tu dešava. Imate jednu drugu stvar koju je rekao, kaže, ne mogu ja da pustim taj snimak, imam posebne uslove. Koji su uslovi? To je da neka televizija s nacionalnom frekvencijom potpiše njegov s njim ugovor i da kaže, mi ćemo ovo da objavimo i garantujemo. I sad postavljam pitanja, ko će to da potpiše, Željko Mitrović? Peconi, ko će to da ti potpiše? Kad bi stvarno postojali ti snimci koje on tvrdi. Zašto bi ti oni potpisali? Jel ti stvarno očekuješ od njih da bi oni tako nešto prihvatili? A to je jedna taktika... Mislite li ne postoje snimci? Pa ja i nisam vidio nikakve dokaze, pa da, nije me ni ubedio eto, da to postoji. Druga stvar, ja kad sam imao snimke, imao sam Brnabićka nudi to u ta državljanstva, to je bio javni snimak, ali ga niko nije našao. Ja sam imao, mogu sam ja da kažem, ja hoću da mi objavi Pink vamo namo i da nikad ne izađe u javnost. Ali šta je stvar? To je jedna taktika, zove se na engleskom price yourself out of the competition. Što znači, nabi toliku cenu da ne moraš ništa da dokazuješ i da ne mora se takmičiš. Recimo, zamislite sad svetski šampion u boksu. I ima svog protivnika, on je negde na 4. mesto na rang listi. I sad ovaj šampion zna da je ovaj bolji i da će ga pobediti. I treba da ugovore meč. I on kaže, hoću ja s njim da se bijem, ne bojim se ja ništa. Ali morate mi dati 100 miliona dolara za borbu. I sad on zna da on ne vredi 100 miliona i da mu niko to neće dati. Ali onda kaže, nisam ja odbio borbu zato što se plašim njega i zato što mi pobedi. Nego ne date mi pare. Evo vam isto, price yourself out of the competition. On je postavio uslove da mu objave Peconi, Željko Mitrović ili N1, što znamo da se nikada ne bi desilo. Ili N1, recimo, nema. E pa recimo, da. Eto vidite, onda su sve Vučićeve. I sad bi Vučićevi mediji trebali da objave snimak koji će srušiti Aleksandra Vučića. Price yourself out of the competition. Inače, kako vidite rad, rad televizije danas? Da li to zamire malo, bez obzira što su sve one na neki način njegove i njega podržavaju i dalje, da li taj medij kao medij zamire? Vidimo novine, štampano izdanje da je malo ne zamrlo, da su to nekoliko puta smanjeni tiraži za samo 10 godina. Zamiru, definitivno. To su mediji prošlosti. Oni zamiru, umiraće neko vreme, neće to preko noći da se desi, ali definitivno to odlazi u istoriju. Moram kažem da su se oni najviše posvetili tome kako da zamajavaju narod, da skreću pažnju u pogrešnu pravcu. Evo, pričali smo oko ovih međunarodnih tema, ali imate jednu drugu koju ljudi često ne primete i narod voli da je prati, to je istorija. U smislu, ja volim istoriju, zanima me do neke tačke.
Ali mi se ovde bavimo nekim neverovatnim stvarima, recimo, dođe u emisiju Marić u Ćirilici i postavi pitanje, počinje emisija. Ljudi, da je Draža posto živi, da je pobedio rat, gde bi Srbija bila danas? Kako su to pitanje? Mi bavimo se nekim hipotetičkim scenarijima, ali u udarnom terminu. Znači, istorija uglavnom u drugim zemljama ne ide udarni termin. Kreće priča o tome šta bi bilo, kako bi to Draža mogao da pobedi, pa šta bi se dešavalo onda 60. godina, pa 70. Meni se to rasprave kao da sad ja i ti raspravljamo ko će da pobedi u uličnoj tuči, Batman ili Spider-Man. I sad ja i ti krećemo o teoriji ovamo, onamo. I to se pretvori neke žučne rasprave, sve pršiti po studiju, sutra idu naslovi, ovaj rekao ovo, ovaj odbrusio njemu. Ja gledam čime se bavite. Ljudi, upalite nekad Fox News i vidite da se Amerikanci bave George Washingtonom i Benedict Arnoldom. I kažu da je pobedio Benedict Arnold, gde bi danas bila Amerika, kako bi izgledalo. Ili da su pobedili Indijanci u onim njihovim sukobima. Ljudi, to su teme besmislene. I jako se puno bavimo time, jako često. I mislim da to treba malo da uvidimo i da jednostavno ljudi prekinu da prati. Kad neko dođe s tim pričam, ok, brate, rekao si mi to, ali mene danas to ne zanima, ajde vidimo šta se dešava sada, sada je 2023. Ali me to neprimetno ubačeno i, znate, pošto imamo jako lošu sadašnjost, volimo da pričamo o nekoj prošlosti, junačkoj i tako dalje, što trebamo da pričamo, mi svaki narod to radi, ali prvo ide ovo šta se dešava danas. Znači, 90% vremena moramo za današnje teme, a posle možemo povremeno nešto da pomenemo iz prošlosti. Žao mi je što ste odlučili da nećete neko vreme gostovati, poštujem naravno tu odluku, ali dajte neki savjet drugim mlađim ljudima, jer primetio sam, uglavnom mlađi ljudi i ne ulaze, da kažem, u politiku, nema tog društvenog aktivizma kao što je bilo ranije kod mlađih. Da, ne brinite se, neću biti dugo odsutan, ali mogu da kažem, što se tiče mladih, stvarno jako malo ljudi se proguralo i uglavnom su to neka udbaška deca ili druge generacije političara i tako dalje. I ja kad sam kretao ovako da nastupam javno, uglavnom su mi govorili kao ne može, ne ide to tako, treba ti podrška nekoga, ovoga, onoga. I znate kako, morate testirati sebe. Recimo, ako bi sad ja nekom savjetovao koji ima 20 godina. Evo ja sam počeo nastupiti možda tako 23, 25. Ja bi im savjetovao, prvo napravite neke Facebook stranice ili Twitter naloge i testirajte sebe, da li vam to uopšte ide. Objavljujte snimke, fotografije, probajte da isfiltrirate šta je bitno i šta nije. Da li vi to možete da prepoznate? Ako vidite ovo pali, ok, možda mi dobro ide. Onda idite, ja nisam nikad kontaktirao ni jedan kanal, uglavnom su mi ljudi sami pozivali, ali kontaktirajte, uvek imate neke, možda niste poznati za ove veće, uvek imate neke manje, neko je tek počeo, neko ima malo manje subscribera, kontaktirajte, probajte tamo da gostujete. Probajte napravite neku tribinu. Probajte, ne morate nigde da idete, uključite kameru, snimite sebe, vežbajte kući 10 minuta i onda pregledajte snimak da li to valja. I ako vidite, jako je bitno gledate da li imate napredak u smislu. Ja sam recimo jednu prvu video emisiju bila baš za Marakeški sporazum kod Dejana Zlatanovića i bilo je neverovatno, imao sam 100.000 pregleda, što je ogromno za koje se prvi put pojavio. Ali šta je stvar, ja sam ga pitao, meni se isto tad nije sviđao moj nastup i ja rekao kao kako ti se ovo čini, meni ne deluje dobro, kaže ne brini jer radi kako tebi odgovara jer ćeš ti poboljšati taj svoj nastup s vremena. Ako pokušavaš da radiš kao drugi, tebi to verovatno neće ležati i onda ćeš ući u neko bunilo, imaćeš bukvalno rascep u svom nastupu, u načinu razmišljanja. Tako da to bi savjetovao ljudima i nemojte nam obraćati pažnju, puno će vam doći ljudi koji će vam kažu ovo nije za tebe, ti to ne znaš, ovo je loše, nije to baš to. Najčešće su to ljudi ili se ne razumeju ili im je krivo što vide da ćete jednog dana biti bolji od njih i onda će da te malo unizi da bi on sebe uzdigao. Znam sve, mnogo toga sam prošao za neke stvari i ne mogu da kažem, možda su bili u pravu, nego jednostavno došli smo u takvu situaciju da nije imao ko da ovo, a bilo mi je žao da propadne projekat Slavije Info. Neko mora preuzme, vi ste odlično to uradili, bavite se temama koji se drugi mahom boje. Izgleda je tako, spalo na nas, ajde, ne mogu samo kažem na mene, ali na nas nekoliko pojedinaca koji se time bave. Dragane, hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala i vama, vidimo se uskoro. Poštovani gledalci, moj današnji gost bio je Dragan Filipović, do sledećeg viđenja, svako dobro.